Sine, hajde vi vam, šta je ovo nešto je pokvarilo, neće ovo meni ništa. Šta je sad, bre? A neće ovo čudo da radi nikako. Kako neće? Vi šta je ono što voda tamo? Pa mi što je poti da... A pa viš. Kako radi to? Gde ti sje tu kraj mene pa što ti mene objašnjavati, bre? Ne mogu ja... Vidiš, ovdje ja što sajim, išljam ovdje... Gde da ja, nemoj ti meni, ujće ja sama. Šta je sad, kako čaka, radi čaka, ovo? Čaka. Kako radi? Moraš dva put likanti. Čega? Juuu, ne tako, brz ovako. Jel to Facebook, jes? E, jes, sad ovdje moraš ukcit e-mail i šifre, vidiš ovdje. E-mail, kako ono? A! Gdje brže je to malo? Hani, gdje? R, gdje R bio je ovdje, negdje R? Evo ga, bre. Neki gdje se je sakrio. R. O! Ono. A to se reklame, samo ti zatvori taj prozor. Šta će sad zatvorit prozor, jel gledenost? Sad će ja to zatvorit. Evo, dobila sam poruku. Tetka Šafika, otkad se nije javila. Kaže da je zapjela na aerodromu da joj pošljem para. Pa hoću, taći. Mu treba pomoći, treba ukcati ove brojeve. Ne! Šta je bilo? Pa to je prevar, hoće da kradem sve pare. Normalno, gdje što radi? Tetka Šafika. A kakva Šafika, ne to raditi, Bog ti dao. Sine, ajde vam, neće da tradi ovaj miš tvoj, da ga nije mačka pojela. Šta je sad? Neće miša ovaj nešto. Pa ne ide tako, Bog da. Kako ide? Spusti dole i onda. Ti ništa ne znaš, Bog ti dole. Eto, nek ti znaš. Sam te ja učila i jesti, i pričati, i sve, i hodati. Sve sam te ja naučila. Aj, usup tam, mrš tam. Te ne gledam nikako. Nemoj više da si izašao iz sebe. Ja sam sve nešto imi. Šta ovo sad neće? Sine, hajde vam, ne nešto ovo neće.